Zdravo, zdravo, drage moje ljubitelji serije Manitel i Fatalna ljubav. 18. aprila je našoj dragoj Sili Turguklu rođendan. Već se uveliko piše po turskim kuloarima, to jeste priča se po turskim kuloarima, a prenose turski portali, je to da Jaman, a i cela pozadina i ekipa serije Emanet spremaju iznenađenje za Silu Turguklu i žele da joj naprave nešto jako lepo. Mi si dobro znamo da kada je Jamanu bio rođendan, da je i Sila i cela ekipa napravili mu tortu i dočekali ga predivno, sve to snimili, okačili na Instagram. Da li će biti tako slučaj sa Silom? Najverovatnije hoće, jer se šuška po turskim medijima da Jaman i cela ekipa serije Emanet spremaju spektakularno iznenađenje za našu dragu Silu. Šta će to biti, saznaćemo 18. aprila kada je i njen 20, ja mislim, drugi rođendan. I tada će napokon da sazna i ona i mi šta su to pripremili producenti serije Emanet, ali i naš dragi Jaman, s obzirom da je ona njega iznenadila, ja čvrsto verujem da će i on nju da iznenadi jednim lepim gestom na setu. Šta će to biti, saznaćemo 18. aprila na mom YouTube kanalu.